Poštovani predsjedniče, hvala predstavnici Komisije za konkurenciju, drage kolege i koleginice. Dva pitanja. Znači, obradili ste 190 predmeta u prošloj godini sa 8 ljudi. Volio bih da dobijem odgovor koliko je to efikasno, jer sigurno kad se ti predmeti obrađuju, u svakom slučaju gdje god vi budete reagovali, vi sigurno imate neke povratne ili zahteve, ili informacije, ili žalbe, ili objašnjenje i tako dalje. Da li je to realno i da li treba tu komisiju, jer verujem da će iz godine u godinu biti sve više i više potrebe i bit će više i više predmeta. To je ono što ste uspeli da dođete i da imate te informacije za 190, a možda će biti i 250. Znači, na koji način mislite i kako da bi bili efikasni da povećate broj zaposlenih i da li tu imate mogućnost za dodatne edukacije i razmenu mišljenja sa vašim kolegama u inostranstvu. I druga stvar koja me interesuje. Vi ste nadležni, kako sam shvatio, samo za tržište Srbije. Šta se dešava? Možda nije to pitanje za vas, ali da probamo. Šta se dešava kada imamo primjer stranih kompanija koji praktično rade nelojalnu konkurenciju našim kompanijama u našoj zemlji ili sprečavaju naše kompanije u njihovim zemljama da budu konkurentno sposobni? Šta i da li ima ingerencije komisija i da li vi tu možete nešto da pomognete? Eto, hvala. Hvala, predsjedniče. Zahvaljujem. Da li neko članova komisije želi da odgovori na postavljeno pitanje? Reč ima gospodin Čedomir Radovićić, izvolite. Ja se pre svega zahvaljujem na pitanju. Mnogo ste nam pomogli što ćemo odgovoriti na to pitanje. Da, ima nas toliko koliko nas ima sa stanjem na dan 31.12.2019. Po sistematizaciji imamo mnogo više predviđenih mesta i veoma smo raspoloženi da proširimo naše kadrovske kapacitete. Ova brojka predmeta koje ste pomenuli, gospodine Kariću, je broj predmeta samo u jednom sektoru, u sektoru koncentracija. Ona nije obuhvatila, izveštaj jeste, ali brojka koju ste vi pomenuli nije obuhvatila predmete koje radi sektor povreda. Tu su i ispitivanje povreda konkurencije, ali ništa manje značajni predmeti pojedinačnih, takozvanih pojedinačnih izuzeća restriktivnih sporazuma od zabrane. Veoma je važna aktivnost tog sektora upravo na tim izuzećima, jer tu se i taj sektor, poput sektora koncentracija, javlja u ulozi nekoga ko treba tek da predvidi da li će nekakav sporazum izazvati više pozitivnih ili negativnih efekata na tržište. Veoma važna i veoma odgovorna delatnost. Da, veoma intenzivnu saradnju imamo sa stranim telima, sa kolegama i iz okruženja, i na nivou Evrope, i sa međunarodnim organizacijama, međunarodnom mrežom za konkurenciju, evropskom mrežom za konkurenciju, sa OECD-om itd. itd. Samo deo te naše saradnje i komunikacije je naveden u izveštaju. Verujte da je mnogo, mnogo izvesnija. Znate, ovaj posao je relativno nov i oblast uopšte zaštite konkurencije je relativno nova, ona je od skora, tako reći, počela malo da se izučava i na fakultetima i na ekonomskom i na pravnom, mislim da još kao redovan predmet, a izvinite ako grešim, i ne postoji, što će verovatno u narednom vremenu da se desi. Sve više mladih ljudi iskazuje interesovanje za ovu oblast, to vidimo prema tome koliko nam se mladih ljudi javlja kad piše svoje radove, magistarske itd., što je jako, jako dobro. To će sigurno biti jedan vrlo solidan rezervar novih kadrova i za našu komisiju. Moramo da primetimo da nivo, da kažem, podignuti nivo kulture zaštite konkurencije u odnosu na naše početke 2006. godine ne je značajan, gospodine predsjedniče. To stvarno moram da kažem. I kada smo mi u pitanju u smislu koliko smo napredovali, koliko smo naučili, sa koliko složenih predmeta se sada bavimo u odnosu na one početne predmete, koliko, da kažem, sa koliko hrabrosti, spremnosti i entuzijazma ulazimo u malo teže i komplikovanije stvari,
koliko se više bavimo ekonomskim analizama. Imali smo veoma intenzivnu obuku našeg ekonomskog sektora, na to smo jako ponosni, ljudi vladaju potpuno ekonometrijom, imamo, tehnički smo opremljeni, imamo dovoljne softvere i hardvere za takav rad i tako dalje i tako dalje. Svi mehanizmi koji se u Evropi primenjuju kada su tela za zaštitu konkurencije u pitanju postoje i kod nas i mi ih primenjujemo. Jedan veoma važan segment koji možda treba ipak pomenuti, predsednik je bio vrlo skroman u iznošenju nekih naših rezultata, ja sam malo duže u komisiji pa mi je drago kad mogu malo da se pohvalim pred vama, je naša normativna aktivnost. Pred vladom će se vrlo uskoro naći tri nove uredbe koje smo mi po zahtevu Evropske komisije iz izveštaja o napretku bili dužni da uradimo. To smo uradili, usaglasili sa ministarstvima, veoma brzo će se taj naš normativni okvir u potpunosti zaokružiti, a moram da vas informišem, verovatno neki od vas i znaju, da je pre godinu i po ili koliko već ima dana, ministarstvo resorno trgovine formiralo jednu vrlo široku radnu grupu koja je počela vrlo intenzivno da radi na izradi nacrta novog zakona. Znate, stvari se menjaju, tržište je dinamično, sama Evropa vrlo intenzivno menja propise i tako dalje i tako dalje, i bez obzira na to što je naš propis u visokom stepenu usaglašan sa evropskim propisima, to imamo potvrde i u krajnjem slučaju u postojanju mogućnosti da prošle godine samo oblast konkurencije, o njoj se raspravljalo kao mogućem otvaranju poglavlja, Komisija za kontrolu državne pomoći i mi dali smo nekakav svoj skromni doprinos u tome takođe. Dakle, ali ipak propisi moraju da prate ono što se dešava. Nova tržišta se pojavljuju, nove složene stvari, ima potrebe za još višim stepenom razjašnjenja naše normative, uvođenje nekih novih instituta i jako sam zahvalan ministarstvu što je našlo razumevanje u tom pogledu i što je napravilo jednu zaista veliku i kompetentnu grupu u koju su uključeni ne samo mi i državna uprava, mislim ministarstva, nego i Privredna komora, i Advokatska komora, i Savet stranih investitora, i da ne nabrajam, svi oni koji su takozvani, kako mi to kažemo na starom srpskom jeziku, stakeholderi, koji su zainteresovani. Ideja je da novi propis bude i jasan, i prihvatljiv, i lako sprovodiv. Onda ćemo i mi moći lakše da vršimo svoju funkciju. Jesmo mlado telo, u gostima nam je bio profesor čuveni, autoritet svetski, Bio Kovačić, koji nam je rekao, telo koje nema 25 godina u svom radu i iskustvu i to dobrog i konstantnog napredovanja tokom svih 25 godina ne može se smatrati zrelim telom. Želim da vas uverim i zaista vas molim da mi verujete, znam o čemu pričam, jer sam od prvog dana u komisiji, evo 15-16 godina već, daleko smo odmakli i brzo ćemo stići i one koji su mnogo bolji od nas. Što se tiče regiona, verujte da možemo u svakom pogledu da se merimo sa njima, ne samo po kvalitetu kadrova i težini predmeta, već i po efikasnosti. Nadam se da će ovaj izveštaj, kao i svi dosadašnji, biti usvojen, kao i predsednik, sa sve što mislite da treba da nas pitate, slobodno izvolite, nikakav problem, tu smo za vas. Hvala.